Milora Dodik, Šefik Džaferović i Željko Komšić proglasili su pobjede u trci za člana predsjedništva BiH dok istu uradila i Željka Cvijanović koja se borila za predsjednika Republike Srpske. Prema posljednjim preliminarnim nepotpunim rezultatima Centralne izborne komisije za člana predsjedništva BiH nakon obrađenih 89,11% glasačkih mjesta, kandidat SNSD-a DNS-a SP-a za srpskog člana predsjedništva BiH Milora Dodik osvojio je 53,87% glasova, odnosno 313 13.209. Kandidat Saveza za pobjedu, Mladen Ivanić, osvojio je 42,95% glasova, odnosno 249.692 glasa. Kandidat Srpske napredne stranke, Mirjana Popović, dobila je 9.694 glasa ili 1,67%, a kandidat Prve SDS, Gojko Kličković, 8.791 glas ili 1,51%. Svoju pobjedu proglasi i Željka Cvijanović, koja se borila za predsjednika Republike Srpske. Od ukupno 2240 biračkih mjesta obrađeno je njih 1760, a prema prvim preliminarnim podacima u izbornoj trci za predsjednika Srpske vodi kandidatkinja SNSD-a Željka Cvijanović sa osvojenih 234.912 glasova, odnosno 47,67%. Iza nje se nalazi kandidat Saveza za pobjedu Vukota Govedarica, koji je osvojio 210.066 76 glasova ili 42,63%. Mladen Ivanić i Vukota Govedarica, međutim, još uvijek ne priznaju poraz. Sa sigurnošću može jedino da se tvrdi da je izlaznost na izbore bila 53,36%, što je nešto više u odnosu na izbore prije četiri godine.